Koji blam? Vojk je pred svima ispričao kako ga je Sara ostavila. Ona se postidela, htela u zemlju da propadne. Sari je bilo veoma neprijatno zbog ovog pitanja jer nije želela da komentariše raskid. Sara Reljić i Vladan Vojnović Vojke započeli su svoju ljubav u najgledanijem realitiju na ovim prostorima, ali uprkos činjenici da su im svi davali najveće šanse za opstanak, oni su pre nekoliko dana raskinuli. Sinoć je gledaoce zanimalo upravo to, zbog čega su oni prekinuli i da li su jedno drugom rekli sve što su imali. Nama se dešavalo to i ranije, ali ja sam joj prilazio i rešavali smo. U intervju sam dobio pitanje zašto ste raskinuli i tek tad sam skapirao, baš sam se smorio. Ja sam tad saznao da me Sara ostavila. Par puta sam joj prilazio, ali kapiram da će se ovo srediti, rekao je Vojke. Sari je bilo veoma neprijatno zbog ovog pitanja jer nije želela da komentariše raskid. Rekli smo jednom drugom šta smo imali. On je tvrdio da ništa nije rekao. Ja nemam energije da mu tu nešto utuvim u glavu. Ako mu nešto nije jasno, može da priđe i da popričamo. S obzirom da mi ne razgovaramo već par dana, očigledno mu je sve jasno, odgovorila je kratko Sara. Ipak, voditeljka, ali i zadrugari bili su uporni da reše ovaj njihov nesporazum, te je Vojnović na kraju popustio i rekao da će učiniti sve kako bi izgladio odnose sa Pinkovom zvezdom. Neću nikog da smaram, ja se nadam da ćemo popričati i da ćemo sve rešiti. Imamo dosta toga da kažemo lepog jedno drugom, rekao je Vojke.